Ćao ljudi, danas se nalazimo u mojoj kuhinji. U današnjem videu ću da vam pokažem kako kuvam. Pripremit ću vam jedan čorbuljak. Za pripremu ovog jela potrebno nam je zelen veza, krompir, luk, španać i piletina. Sada idemo prvo sve to da iseckamo. Ovako, prvo ćemo da iseckamo luk i onda ćemo da ga prepržimo na masti, ulju, kako god. Ja najviše spremam na kokosovom ulju, ali danas nemam kokosovo ulje, tako da ću da koristim obično ulje. Dalje sečemo šangarepu na sitne kockice. Svo povrće što imamo isečemo. Sečemo španać. Španać imam zamrznut, a vi možete da koristite i sveži. A i dobro je s posla ovako brzinski. Treba je možda malo duža dok se isecka, ali vi u suštini možete i na blender da ovo sve izblendirate. A sad imam vremena pa mogu da se zezam sa ovim seckanjem. Još piletinu da se isecka. Piletinu sam odmrznula u mikrotalasni. Kažem, s obzirom da je sad takva situacija, 15 dana karantina, odmrznula sam. Možete ovo isto tako da izblendirate, da ne morate da se mučite. Ljudi, sad idemo za šporet. Polako. Malo ulja, ne puno. Zagrela, dodajemo luk. Ubacujemo sol. Kada luk omekša, dodajemo šangarepu. Onda dodajem povrće. Dodajem malo mes piletine. I meso samo malo da promeni boju i onda zalivamo sa vodom. Belog luka da stavimo ovo. Stavljamo litar i pol vode. I to sad treba da kuva jedno pola sata. Sad kad je prokuvalo, zaboravila sam da kažem da treba i krompir da se stavi. I posle pola sata kuvanja ubacujem španać. Ja sam rešila ipak da ga izblendam kako on izgleda. To sve i ubacujemo jednu kockicu supe pileće. Paradajz malo sa lovorovim listom, ovo bibera, nekako začina za čorbu, isto još malo začina čorbu sa pešenom, vegeta. Ja ću malo ove testenine da ubacim. U principu
to je sve. Vi možete da začinite po vašem ukusu. To bi bilo sve za danas od mene. Ako vam se svideo moj čorbuljak, spremite ga. Vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!